izletišta Tisa. 1. maj onako kako je i primereno. Imamo goste iz Temerina sa bačke strane. Dobar dan, dobro nam došli. Dobar dan, hvala. Hvala na, što kažu, na ovde, na ovom izletištu. Lepo se provodimo, fino je. Pečemo jedno jagnje. Koliko je kila? Oko 30 kg. Mlado, lepo, mesato, fino. Biće društva, lepo, veselo će biti, nasmejano. Proslavit ćemo 1. maj praznik grada u najlepšoj atmosferi. E sad ovako, ovde vidim muško društvo, a dame ste tamo odvojili za onaj sto. Zbog čega? Dame, zbog dima. Da se ne nadime, malo sede, uživaju, a posle ćemo svi zajedno se izmešati, čak i zapevati. Koliko je ovde familija? 6 familija ukupno. Svi Temerinci? Sve iz Temerina. Sve iz Temerina i jedan deo iz Majeva. Bačvani? Bačvani, tačno. Tamo za onim roštiljom, ko je majstor? Majstor Milenko. Majstor Milenko, on je zadužen za roštilj.